Protiv Izoline igramo skakač F6. Pa E6. Pa lovac B4. I sada to je varijanta sa dama C2. Znači Nimca indijska obrana. Sad je to u zadnje vrijeme ovo kako ja igram. To je sad nešto jako u modi. I to se igra, ajde H6. Mislim da je tako nekako tekla jedna partija čuvena, inače u svijetu. Keres i Botvinnik. Sad ne znam baš točno kako ide dalje, ali ja ću igrati na osjećaj ovako. To i sada... Ove će me malo gnjaviti. Pa ću ja možda uzeti ovoga. Da ne igra sad skakač G2 pa da me gnjavi. Pa je ovako. A na F3 ću uzeti ovoga. Tako je. Uzet ću ovoga i sad se ovako to branim. I sad crna polja. Sad ćemo vidjeti šta će to ispast. Tu će biti svega, čini mi se. Mislim da tu ja stojim ne loše. Sad treba vidjeti gdje će on. Dobro, ja ću ovako. Malo. Ovako i... Da li će on i dalje ovako? Dobro. E, sada bi ja, kako da sad ja ovo prebacim? Da li ovako možda? Hoću sad, to sam igrao da bi mogao skakaš D7, pa tu, pa nešto. Vidjet ću kako će on sad se tu nešto, on se isto počeo nešto vrtiti. Vidimo da ova situacija sa ovom strukturom pješačkom, ne može se on baš tako opustiti nešto jako. Vidjet ćemo, ja ću sad skakaš D7 vjerovatno, pa dama D7 ako me napadne. Ili ću top F8 vratiti, a ovog topa staviti tu. U svakom slučaju jedna vrlo interesantna situacija. Na terenu, kako bi neki rekli. Dobro, sad će ovako. Dobro. On šta će ovo? Ja ću tu. Branim u napred, znači ovoga. Na dama D3 ja bi skakao C4 pa bi mu ovog vjerojatno skupio. Aha. Tako. Pa dobro, ja bi mogao možda to ovako onda. Da vidim, on će tu skakača, valjda. Pa da mi dođe na D, na E5. Vrlo je neobična pozicija, nisam baš davno igrao takvu neku poziciju. Igrati će drugi top na E8. Problem je njemu ovaj top. Ovaj top nije sudjeluje u igri. Za sada ne uspijeva ga nekako ubaciti. Ja sam uzeo pod kontrolu malo ovo polje. Pa ne znam kako će on to, šta će. On će tu skakača, a šta ako ja to uzmem? On bi me kao zatvorio sa skakače 5. Što uzmem to, skakače 5, a ja to. A on dama D3, a ja... Moglo bi biti opasno i zbog toga ću ja igrati samo malo. Dobro, igrat ću ovako, ajde. Na skakač E5 igrati ću skakač D7.
pa na to ću igrati, šta ako ja to uzmem, čime ću vam to uzeti? Da vidim čime ću uzeti. To je sad ovako, aha, dobro. Sad je to nova priča. Možda sam mogu odmah tu pa da gnjavim, ali nisam siguran sa ovom situacijom tu oko mog kralja, pa ću se ja ipak malo pribraniti. F5. F5 interesantno, on dama D3, a ja ovaj F5. Pa ajde igrat ću ovako, stvarno. Šah. Pa uzmem to. Ne znam kakva je situacija sa pješacima. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Aha, isti smo. Isti smo, ali da vidim kako će on prebaciti topa. Imam ovog ovdje i možda je njegova pozicija povoljnija. Ja ću morati sa C5 da mu oslabim ovoga. To bi bila neka solucija. Da vidim kako će on to sad. Ovako. Pa ja ovako. I sad ću ovdje. Ili ću mu ovdje uzeti nekog pješaka. Napao sam to i sad ovako. To. Opa. Šah. Aha, vidi, vidi. Pa uzet ću ovoga, ajde. Idemo u avanture. Jer ja volim avanture. Sad ćemo dati neki šah. Pa možda još jedan šah. Opa, šta ovaj tu mene napada? Ajde, pojuri. Projuri to. Projuri, neće da projuri. Dađem tu. Možda sam trebao ovim ići. Ovo dosta mi se čini nekako sporo. Ovaj mi je pješak vrlo važan tu. Jer mi aha. Pa pojuri ti. Pa juri. Aha, on pakuje tu neki mat. Šta je ovo? To sam možda brzo igrao. Krago. Ajde sad ovaj. Projuri. Opa. Odabi. Nisam smio tamo, kvragu. Ajde. Idemo. Idemo, vreme izgleda. Dobro.
jedna zanimljiva i napeta partija. Bilo je tu svega. Mislim da sam ga ja ipak negdje propustio, a možda on misli da je on mene. Ali ono otvaranje možda nije baš bilo, treba sam pripremiti možda malo bolje. Ali dobro, teško, treba doneti neke odluke u određenim momentima, ja sam donio tu. Ali idemo dalje. Ništa, ja sam vas, opet vas pozivam po ko zna koji put da se upišete na moj kanal. Vi vidite da je tu se svašta da naučiti, svašta se učimo svi skupa. I ništa, lajkajte mi partije i dovedite prijatelje da se upišu na moj kanal, da zajedno idemo dalje. Pozdrav, do sljedeće partije.